Vrbice, vrbo zelena, Đurđevdenova, šo si se rano razvila, vrbo zelena, Đurđevdenova, ne li si gajle imala?
Ja sam ličio u crkvi na veliki petak, mladi koji će peći do pripadu. Jeste. Blagosloven je Bog naš svagda sada i uvek i vekove vekova. Amin. Zamolit ću sve koji znaju da izgovaraju Oče naš, da izgovaraju sada. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao i na nebu. Hljeb naš nasišni daj nam danas, da oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, zbavi nas od zla. Carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, Bože naš koji sediš na keruvinima, Ti si podigao rog i silu Sina Tvoga Gospoda našeg Isusa Hrista, da spase svet i pogrebenjem i vaskrsenjem svojim, koga i sada pri dolasku u Jerusalim na dobrovoljno stradanje ljudi koji sede u tami i senci smrti, uzevši znamenje vaskrsenja, grančice od drveta i palmove grančice su svetoše. Ti sam, Gospodaru, čuvaj i brani nas, i naročito dečicu koji po ugledu na jerusalimsku decu nosimo danas u rukama grančice u ovaj prepraznični dan, da bismo kao oni ljudi i deca koji ti klica Hosana i mi takođe u pesmama i pevanjima duhovnim dočekali životvono tridnevno vaskrsenje Hrista Isusa Gospoda i Spasa našeg, sa kojim si blagosloven, sa presvetim, blagim i životnim te duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagosiljuju se ove vrbove grančice, kropljivim vodom ovom osvećenom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Premudrost, Hristos, istiniti Bog naš, koji ide na dobrovoljno stradanje, molitvama svoje prečiste matere, Svetog Oca našega, Lazara četvrtdnevno, prečistom proslavljamo i svi sveti, da nas pomiluje i spasi, kao blag i čovekoljubiv. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, a najpred, draga deco, hvala vam svima koji ste danas došli u park, da zajedno obavimo ovu litiju, da zajedno dođemo u hram, jer se danas sećamo dana kada je Isus Hristos ušao u Jerusalim. On je ušao u Jerusalim na Magaretu, smireno i ponizno. On je ušao u Jerusalim da bi nakon 5 dana otišao na dobrovoljno stradanje, da bi kroz taj isti Jerusalim nosio krst na kome će da bude razapet. Vrlo često u našem životu mi smo u takvoj situaciji, da idemo u neko mesto ili na neki put gde znamo da neće biti lako, gde znamo da će biti mnogo iskušenja, ali sve može da se pobedi sa verom u Boga i sa nadom u Boga. Ovaj praznik nekako kažemo da je najviše posvećen deci, jer su deca, kada je Hristos došao, dočekala ga rečima slava na visinama i blagosloven koji dolazi na Gospodnju. Ali svi smo mi koji smo ovde okupljeni nečija deca. Tako da smo na neki način svi mi deca Božja i zato je ovo praznik posvećen pre svega Gospodu Bogu, ali i za sve nas. Neka Gospod Bog da se u ovako velikom, a daće Bogu još većem broju vidimo na Vaskrs, u nedelju, na Svetoj liturgiji. Mi počinjemo službu od 7:30 ujutru, da svi zajedno proslavimo Vaskrsenje Gospodnje, da zajedno jedni druge pozdravimo vaskrsnim pozdravom Hristos Vaskrse i vaistinu Vaskrse. A sada svima želim lep dan i prijatno posluženje. Neka Gospod Bog blagoslovi
našu dečicu i sve vas. Hvala još jednom svima koji ste danas došli sa nama da se pomolimo i da proslavimo ovaj praznik. Živi bili na mnogi i blage godine. Amin. Možda ima ljudi domaći.